Napeto veče za Kuličke. Tokom pauze sinoćne emisije Trenutak istine sa Zolom, Marija Kulić komentarisala je odgovore koje je na poligrafu dao momak njene ćerke Miljane, Lazar Čolić Zola. Prema rezultatima testa, Zola nije bio iskren prema Miljani. Ostani dostojanstvena ženo Božija, budi dama, savjetovao je Tomović Miljanu, a onda je progovorila njena majka. Marija je ponovo rekla Miljani da je ona zapravo ta koja je insistirala na poligrafu i da mora stoički ovo da podnese do kraja. Ti veruješ poligrafu, eto ti poligrafa, ja sam sve znala ovo i ranije. Šta god da bude, neka bude, hajde da završimo ovo. Katastrofa je sve ovo znala, pričala je Marija Miljani. Znači, sa mnom iz novčane koristi, ne bi pravio decu sa mnom, ne vidi budućnost sa mnom, pričala je nervozno Miljana, dok je Marija sve to potvrđivala.